Nakon odgledanih priloga u kojem je bila prikazana situacija između Marka Janjuševića Janjuša i Aneli Ahmić, voditelj Darko Tanasijević u Šiša baru ugostio je Aneli. Već 15 dana ne možemo normalno da funkcionišemo, jednostavno ne znam, mislim da smo oboje krivi za to, neke stvari meni smetaju, neke njemu, odlučili smo da se raziđemo. Ja sam se iselila, pospremila sam mu rehab, rekla Aneli. Tu selitbu si najavljivala još u subotu, ali si govorila da te je sramota da seliš sve one stvari, rekao je Darko. Jeste, to sam govorila i gledala reakciju, ali sam odlučila i on je da se nećemo pomiriti. Svesta sam situacije i da je najbolje rješenje da se raziđemo. Ta moja nervoza i kratkotrajna, ali verujem, ja ne razmišljam o tim problemima. Jako se volimo, teško će nam biti, bit će ono moje depresivno stanje, plakanje. Sad, Darko, znam šta me čeka pako, ali nekako, ne znam, ne možemo se sastaviti, rekla Aneli. Razumljivo je da imate probleme, vidi se da je drugačija energija među vama, ali ono što zbunjuje jeste to kako ste odlučili da prekinete. Kada ste imali najveće pritiske što u kući što iz spoljnog sveta, govorili ste da ste nikad jači, rekao je Darko.